kao što smo malo prije najavili, naš gost je Dijana Četić, rukometašica Proleter Super Proteina. Evo za početak, dobar dan i dobro nam došlo u studiju. I prvo pitanje, kako teku pripreme za prolećnu sezonu? Dobar dan, bolje vas našla. Pa pripreme su već pri kraju, pošto nam prvenstvo počinje 6. marta. Mislim da smo dovoljno spremne, počele smo još 20. januara i mislim da možemo da uđemo jako u ovaj drugi deo sezone. Ste odigrali nekoliko prijateljskih utakmica, koliko smo upoznati? Da, odigrali smo nekoliko prijateljskih utakmica sa nekim klubovima kao što su Mužlja i dobro, zadovoljili smo trenera i mislim da možemo da uđemo solidno u drugi deo sezone. Reci mi neki rezime prvog dela prvenstva. Vi se nalazite na nekom središnjem delu tabele, u početku ste bili i na vrhu tabele, pa neki tvoj komentar, da li moglo bolje možda? Mnogo smo dobro počeli u samom početku i mnogo su veća sama očekivanja bila. Međutim, izgubili smo, mislim, tri utakmice za redom i pali smo na tabeli, završili smo sada na 5. mestu, mada po našim kvalitetima očekivalo se da možemo da uzmemo jedno od prva tri mesta. A reci mi, vi ste nekoliko utakmica izgubili i možda sa jednim golom do dva razlike. Imali ste i utakmice tu, da li misliš da ste mogli imati koji bod više po tom prvom delu prvenstva? Po meni, ja mislim da smo mi mogli da završimo na prvom ili drugom mestu, pošto smo stvarno jedna od najkvalitetnijih ekipa u ovoj prvoj ligi. Međutim, uvek nam je falilo da je utakmica da se mogla produžiti bar 5 minuta, mislim da bi svaku dobili. Uvek nam je nedostajalo to nešto na kraju, uvek smo gubili sa nekih jedan razlike, nikad nismo imali neku veću razliku od više golova. Reci mi, teke tvoje ambicije za tvoje klubske ambicije za drugi deo prvenstva? Pa pošto smo dobro odradili, ja mislim, ovaj pripremni period, mi ćemo ući jako u taj drugi deo sezone i moramo sve što smo u protekloj sezoni izgubili, moramo sada nadoknadimo i da pokušamo da završimo na samom vrhu tabele, ako je to ikako moguće. Da li u ovoj pauzi bilo je nekih promjena u klubu, tačnije da li neko je došao, da li je neka igračica otišla? Nema, sve je ostalo isto kao i protekle polusezone. Jedino očekujemo golmana Jasminu Gutešu, koja je iz zdravstvenih razloga nije na terenu i nadamo se da će ona doći jer bi nam puno pomogla. Dobro, ko su po tebi favoriti za ulazak u Superligu, odnosno s druge strane za ispadanje iz ove prve lige Srbije? Pa moj favorit za ulazak u Superligu je možda Cepelin. Oni su iz Beograda, mislim da bi trebali oni da budu ono, ako već neko mora da ulazi u prvu ligu, da bi u Superligu, da bi trebali da budu oni, zato što su veoma mladi, perspektivna ekipa, jako su mladi igračici, skoro su sve u reprezentaciji kadetskoj ili juniorskoj i mislim da su one zaslužile stvarno, mnogo se bore. A što se tiče ekipa koje mogu da ispadnu iz lige? Pa mislim da to Župa. Župa je, mislim, u jako teškoj finansijskoj situaciji i mislim da će čak možda i da istupi iz takmičenja po mojim nekim mišljenjima. Ako se ne varam, samo ta jedna ekipa ispada iz lige, tako? Pa ja mislim da jedna ispada. Tako da je onda gotovo obezbeđen na tom mestu koje vodi u prvu ligu. Ništa, ja ti se puno zahvaljujem na razgovoru i želim da se tvoje lične i kao i klubske ambicije ostvare u ovom drugom delu prvenstva. Hvala.